Sada smo, gospodine Savov, na Kosturskoj reci. Koliko možemo da vidimo, nivo je u opadanju. Jeste. U odnosu na sinoć, kada je došlo do naglog porasta vode u Kosturskoj reci i jutros kada smo videli izlivanje vode iz ovog korita, nije bilo toliko opasno da bismo intervenisali, ali nakon par sati se voda povukla u korito i otprilike zadržala isti nivo kao što je sada. Dakle, od jutros i evo sada situacija je, dakle, u zadnja dva ili tri sata je uglavnom ista i za sada ne preti izlivanje, ali čekat ćemo prvu kišu pa da vidimo kakva će situacija biti. Ova reka jeste na neki način potencijalna opasnost, s obzirom da je velika i nišava. Šta u slučaju da dođe do novih padavina i porasta nivo reke, šta tu valja intervenisti s obzirom da ovaj teren jako nepristupačan za mehanizaciju? Jedino lokacije koje su opasne, a to su nekoliko njih, ovde imamo prilike da vidimo, gde možemo doći jedino fizički bez mašina. I tu možemo da postavimo džakove peskom i da napravimo dodatnu zaštitu ovih bedema da ne bi ugrožavala domaćinstva koja su u neposrednoj blizini. Mada ovde je velika greška što su pravljeni objekti, dakle ovo je to potpuno nepraktično, nedostupno, dakle nismo u mogućnosti da mašinama dođemo i očistimo korito reke i time sprečimo bilo kakvu opasnost od poplava. Za sada nema opasnosti i nije pričinjena neka posebna materijalna šteta? Nema opasnosti, nemamo evidentiranih većih šteta, ali opreznost do daljnjega dok bude trajalo opasno vreme.